Iako hladno, može se reći da je vreme išlo na ruku krosistima koji su učestvovali u nacionalnom šampionatu Srbije koje je tokom vikenda održano na stazi MX Park Bukovik u ataru sela Bare i Beranje. Kiša koja je padala prethodnih dana poprilično je rasklasila stazu, što je pogodovalo vozačima. A ovo je četvrta godina po redu, kako se trkamo sa vama. Unapredili smo stazu kao što takmičari već dobro znaju. Nadamo se da smo uradili dobru stvar. Nismo čuli neke posebne kritike, tako da smo zadovoljni. Sve što je ostalo da vam poželim srećnu i bezbednu trku. Od prvog dana, od kad je motoklub Vatreni, došao na ideju da organizuje ovde na ovoj predivnoj stazi ovo takmičenje. Mi smo podržali isto i maksimalno se trudimo da zajedno sa njima unapredimo koliko to moguće, zajedno sa gradom, pre svega Požarevcom, koji u najvećem delu finansira organizaciju ovog takmičenja. Bilo mi je da vas vidimo ovliko i očekujemo vas sledeće godine još više. I samo bih pohvalio moje drugove i braće iz kluba Vatreni zahvalio za sve ovo što nam priređuju ovde. Ja samo da dodam da zahvaljujući njima ovde se održavaju i biciklističke trke, mountain bike. Ali znači zahvaljujući klubu Vatreni koji je sredio ovu stazu, a oni su prihvatili to, tako da zahvaljujući opet njima imamo još jedno takmičenje. Milan Jović, član gradskog veća za sport i omladinu, je i zvanično otvorio takmičenje u motokrosu Nagrada Požarevca 2024. Želim ispred grada Požarevca da vas sve pozdravim, posebno sve vas koji ste došli iz drugih opština, iz drugih gradova, iz drugih država danas ovde u Požarevac na stazu Bukovik i želim vam pre svega dobre trke i lepu zabavu danas ovde. Moram da pohvalim zaista organizatore i sve ljudi iz motokluba Vatreni, bez kojih zaista ništa ovoga danas ne bi bilo, a mi kao grad, kao i u proteklim godinama, tako ćemo i nastaviti da pomožemo i finansijski i logistički, kako u uređenju same staze, tako i u samom funkcionisanju moto udruženja Vatreni i naravno na promociji ovog sporta koji zaista postaje sve popularniji u našem gradu. Podsećamo, motocross staza je proširena na 1580 metara i uvećena za jedan skok. Prvi dan vikenda je bio rezervisan za kvalifikacije, dok su u nedelju bile organizovane trke podeljene u 8 klasa: MX50, MX65, MX85, MXB, MX1, MX2, MX, MXV. Vozili su i juniori i seniori.